5, 5, kod nas 6, znači što je to? Znači nećeš snižit, nećeš mi ništa. Neće dobro. Ne vjeruješ mi? Auto bi stavio na to. Nema. Izgubit će. Kocka je, propred. Kako je ovo lupio? Ajde ti meni obes. Žiro moj. Šta ima 10 magneta? Više u papišci. Ovo... Tak je. Brzo učim spore pamu. O, što sam? On to gleda na vijačke, znaš. Da, i ne mrtve u brzini vijaci. Ovo je lakše kuži. Usporiš i svakako ono... E, to je prednost jedinog kudiraca kao kave, a to lijepo vidiš. Je, slažem se. A meni nije jasno kako on može ovako lagano zabiti gol. Ko Turka? Pa da, mislim. Nekako, a zna da je dobar, ali. To ćemo ovako. Ali malo mi je udarac koji je slabo. Pa se miješio, pitanje. Neki, ne svi. Neki. Rekao sam ti, gledao, skoro sam u prvoj rundi dobio još jedan auto. 14. Lagano je još 6 i opa, papa, nije još. Finale, finale, nema prekida. Finale, nema prekida, ne. Nema prekida. Ide ti to na 30. Nema prekida, ne. A jo, nadam se da meni neće prekida. Ako prekine, nikakva šteta. Ako prekine, morat ću ponovo poći borbu. Stavit. Jelena. Koliko ti imaš godina? 34? 9? 39. 39. Ma ne bi ti dao na 30. Ne bi mu dao, a? Ne bi ti dao. Ne bi mu dao. Sad su mi policajke dale u Lurdu 29. Ma, policajka, jebe. Jer si čela, koji neće izgledaš. Nego ko će drugi, ja. Nego policaj. Pa smo radili s njima, jebi ga, pa ne mogu ja. Nisam ja biro ko će biti na kojem ulazi. Da, da. Jesi dobro policaj. Ima. Ko si ti boliš u 7? 9. E, ako ovo meni prekine na 20 razlika, ja se ranim. Ne ovu rundu, nego sljedeću. Kuš na ulazu je bilo nas po 20. Pet ulaza, ti si računaj koliko je to osiguranje. Puno, puno. Moraš ti birat s kim ćeš biti. Pa znam. Kao da sam normalno prekinao. Jelena. Koliko je mi to sve? Još 4 nakon ovo. 38 na koliko? Još 40 nakon ovo. Super čovječe, 4. Radi se, Jelena, radi se. Oni imaju 5. Ma da. Nakon ovo. Už ti mene jebo u mojim kukuruzima. A gdje me Matins, Matins. Majka da. Ček.
A nije, druga ronda je trebala biti kao Stišan je. Da, ja sam razgovorio se. Moraš baš pričati. Kaj, koga za...